Let me ask you a very fair question. What do you do successfully? Quickly. Moja mantra za većinu stvari u životu jeste da ako nešto ne volim, neću to raditi. Neću se okruživati time ili barem neću vrlo aktivno raditi na tome da mi to bude deo života. Ipak, ja također lažem s vremena na vreme, pa odlučim da dam Nikolinom albumu šansu. Ako ljudi oko mene me konstantno pitaju zašto ne volim Nikolinu muziku, možda je problem u meni. Možda je ona zaista muzički genije, možda ja samo nisam dovoljno bogat i uspešan da razumijem njenu muziku. I onda sam odslušao taj album i zgrozio se. A zatim sam odslušao njen intervju za VTF radio, recimo da se to tako kaže, i odlučio sam da uradim ovaj video. U stvari, ovo je prvobitno trebalo da bude analiza njene karijere od početka do kraja, to je od početka do danas, s pokazivanjem da je zaista jedini razlog zašto je ona poznata laganje. Taj deo će ostati u ovom videu, ali kao što rekoh, pre svega će se fokusirati na onaj intervju. Što je najgore, svi ljudi ikada s kojima sam pričao, koji iole poznaju Nikoliju, rekli su da je ona mnogo fina. I pazi sad, ona može biti majka Tereza, ona može da bude naredni papa. Dobro, mada papa nije baš najbolji stvar, ali razumijete što hoću da kažem. To mi ništa ne znači kada pričam o njoj kao o izvođaču ili kao o poznatoj ličnosti. Da se podsjetimo, osoba Nikolija nije isto što i poznata ličnost Nikolija, nije isto što i Nikolija kao lirski subjekat pesama. No i pored toga, ona u svim intervjuima gura tu priču da to sve jeste ista osoba. Iako postoji toliko kontradiktornosti koje su isključive i koje negiraju postojanje ostalih verzija Nikolije. Ona je jedna od naših najuspešnijih nepobeba, to jest ljudi koji su postali uspešni zbog poznatih roditelja koji su neretko u istom tom poslu, što za Nikoliju jeste slučaj. Nikolija jeste stvorila muzičku karijeru koja se razlikuje od karijere njene majke i to jeste za pohvalu, ali ona je ušla u mainstream kod nas kao manekenka Nikolija Jovanović, ćerka Vesne Zmijanac. Sigurno će biti neki ljudi koji će pokušati da kritikuju Nikoliju na račun njenog izgleda, ali to je vrlo klinačko, nećemo to raditi, ali moramo naglasiti da ona jeste neuspešna manekenka, ali i neuspešna plesačica, neuspešna ekonomistkinja, neuspešan student psihologije, pre uopšte toga da je postala neuspešna pevačica EDM muzike. Manekenka je u tom periodu kasnih 2000-ih i ranih 2010-ih bilo zvanje svake osobe koju bismo kasnije nazvali starletama. Dakle, tipa Soraje, Mimi Oro, Stanije, Mace Diskreci i tako dalje. I vrlo zanimljivo, ove 4 žene sve su imale objavljene pesme baš kao i Nikolija i sve su zvučale vrlo slično kao Nikoline pesme, ali zaista, šta razlikuje pesmu Tron od Mimi Oro i bilo koju pesmu sa prva 3 Nikolijina albuma? Ništa osim toga da je Nikolija imala veze sa boljim producentima, da malo više ispoliraju manjak pevačkog talenta, a i talenta za repovanje, a te veze je stvorila zbog svoje majke. Da nije Vesne Zmijanac, a kasnije Jelte i Relje, Nikolija bi ostala zapamćena kao samo mali trag naše estrade koji je u jednom periodu bio prepun starleta. Nikolija se od njih izdvojila time što je bila ne kao druge devojke. Ona nije bila promiskuitetna kao naše starlete, za Boga ne, ona je bila prava umetnica, feministička ikona Nikolija. No, nažalost, ona je evo sada na 5. albumu, iako ne ume da peva, ne ume da repuje, ne ume da nastupa, ne piše tekstove pesama, ne komponuje pesme, ne radi produkciju. Ali šta radi? Pa laže da ume da radi sve te stvari. Započela je karijeru u muzici zbog veza i novca svojih roditelja, a održala se u industriji zbog veza i novca svog dečka. Konstantno priča o tome kako ona ohrabruje žene i kako ona pomjera granice za žene u mainstream muzici. A gotovo svaka pesma joj je o kurvama svog momka ili muža, ali kako je njoj u stvari najteža na svetu. S druge strane, konstantno priča kako je savršena majka, savršena pobožna žena, što je, vrlo kontradiktorno muzici koju pravi, a za koju kaže da jeste ona. Očigledno je svesna toga da zaista nema ništa da ponudi, te mora da vodi PR kampanje tokom svakog albuma kako je ona duboka umetnica, kako marljivo radi i kako je ona pre svega inovator. Kad smo već kod PR poteza, tokom IDJ showa prošle godine, a i početkom ove godine, ljudi su mi često komentarisali kako ne bi trebalo da kritikujem Relju, pa samim tim Nikoliju, jer za Boga oni su viđeni na svim velikim protestima. Ignorišući glupost ove izjave,
Nije li vam zanimljivo kako koji god veći skup je u pitanju i koliko god poznatih ličnosti, poznatijih od njih dvoje, budu na protestima, uvijek nekako magično samo njihove slike budu viralne. Da se također podsjetimo njihovih momenata u Paparazzu lovu, Pinkovoj emisiji, gde poznati bivaju magično snimljeni negde u gradu i niko nikad tu emisiju nije tužio zato što su im narušavali privatnost ili bilo šta slično. A također, Nikolija je najavila koncert na Tašu u avgustu ove godine. Ko je skoro od naših poznatih imao koncert na Tašu? Da vidimo. Breskvica je najavila, ali da se pravila da nije najavila. I također Tea Tahirović je tu skoro imala. Dve opšte poznate sendvičarke. I također Senida je prošle godine imala na Tašu koncert i tamo pre koncerta, ako ste bili, vidjeli ste na velikim ekranima da su preko Basivitija koncert sponzorisali Pink, Blitz, Informer i tako dalje. Ne kažem ja ovdje ništa. Sve je navodno i ne kažem ja ništa. Ja sam ovdje postavljam pitanja za koje mislim da bismo trebali da imamo neke odgovore. Ali pored svega ovoga, tokom prošlogodišnje PR turneje za album Lavina, Nikolija je pričala o tome kako joj se ne sviđa savremena muzika. To je skroz validno reći. Da čujemo zašto joj se ne sviđa savremena muzika, postoji mnogo faktora koje bi mogla da kaže. Pa zato što si pre morao da imaš pare da bi se bavio muzikom i nije svako mogao da se bavi njom. A sada bilo ko može iz komfora svoje sobe da napravi pesmu ili album. Bogatašica je tužna zato što je srednja i niža klasa bolje radi njen posao od nje. Jadna ona. Prvobitno sam hteo da ovaj deo videa bude samo analiza Nikolinog intervjua na VTF radiju, s tim da bih hvatao beleške i pričao o stvarima kako jednostavno nema smisla ono što govori i kako je sve to samo PR kampanja da se napravi kako ona je pametnija, umetnica, vrlo talentovana, sve radi, ubija se za svoju muziku i tako dalje. Ali onda, nisam, 3:40, tu sam pauzirao, imam već stranu i po beležaka. I onda sam shvatio, neću da se civam ovoliko, nego ću samo da slušam intervju i da gledam intervju, pauziram kada je vreme da nešto kažem ili kada ona ili voditeljke kažu nešto vrlo glupo i direktno odreagujem na to. Delimično kao i način da vam pokažem kako se gledaju ove stvari i kako treba da se analizira sve što čujemo, sve što gledamo i sve što vidimo. Pogotovo kada je, ovako nešto u pitanju. Ali pre toga hoću da vam pročitam ove beleške koje sam napisao za sada. Dakle, u samom početku intervjua ova voditeljka, što by the way vratite onu staru, voditeljka kaže Nikoli da je ovo njen najzreliji projekat, da je ovo prikaz lične transformacije njene kroz pesme i Nikoli je kao, da, pesme jesu zrelije. Šta znači da su pesme zrelije? U smislu da je za odrasle ljude, ne bih rekao zato što nju i ostale slične izvođače slušaju samo klinci i ljudi koji su ostali u tom mindsetu, ali ponovo, šta znači za nju da su pesme zrelije? Nakon toga što je rekla da su pesme zrelije, Nikolija kaže, ima mnogo dobrih bitova, čak eksperimentalnih. I sve ti govori o izvođaču kada muziku, dakle kompoziciju preko koje pevaju nazivaju bitom. Također, odslušao sam njen album, tu nema ništa eksperimentalno. Kao šta vi mislite da znači eksperimentisati o muzici? Album je trap afrobeats, znači isto što je uradila na prethodnom albumu i trap je radila manje više od početka karijere. A trap i afrobeats muzika je nešto što u svetskoj muzičkoj sceni je prestalo da bude u mainstreamu pre, već recimo 2 godine. Ništa tu nema eksperimentalno. To su ta dva žanra, šablonski nema nikakvog igranja ni sa ritmovima, ni sa produkcijom, ni sa pevanjem, ali kao ona ne umije da peva, pa samim tim naravno se to neće desiti. Tu nema ništa eksperimentalnog. Zatim kaže o albumu da je svestran kao i svaki njen album do sada. Ponovo, to je netačno. Ona ima 5 albuma i svaki od njih može da se opiše sa 3 žanra. EDM, trap, afrobeats. To su bukvalno jedina 3 žanra koje ona radi, gde tu i tamo na albumu se nađe po jedna pesma koja odstupa od zvuka albuma, za koju se uvek nekako ispostavi da je ukradena matrica. A kada neko kaže da je ukradena matrica, Made in Balkan dođe i skine taj video u pokušaju da, učutka ljude. Postoji razlika između semplovanja neke pesme ili otkupljivanja određenog dela pesme kako bi iskoristio za svoju pesmu, ali oni to nisu radili, zato što, primjera radi, pesma Testo u potpunosti kopira ovu pesmu, do te mere da su mi se javljali ljudi koji su, kod nas u muzičkoj industriji da kažu, ovo je plagijat 1/1, naravno to ne smiju da kažu javno zato što, došlo bi do nečega, a naravno na pesmi Testo originalni kompozitori ili producenti ove pesme nisu navedeni kao da su radili na njoj. Kao što je profesionalni lopov Cobi uradio na prvom Nikolinom albumu, ako se ne varam, na pesmi Nije lako biti ja, on je napisao
to znači da je on tu uradio aranžman, produkciju, šta god, a u stvari on je samo uzeo muziku iz igrice Age of Mythology koje se, ja se nadam, sećaju svi ljudi koji imaju preko 20 godina i preko toga stavio neki trap beat i on je bio kao da, ja sam ovo uradio. Kao ne, bilo šta što je drugačije u njenoj muzici je uvek ukradeno. Zatim, Nikolija kaže da je ovde za ovaj album imala slobodu da bude kreativnija. Evo pitanje, po čemu je ona kreativan izvođač? Ona ne piše svoje pesme, ne komponuje pesme, ne radi produkciju, ne radi mix i master pesama. Kada peva, što je upitna reč, vokali su joj uvek toliko prerađeni da ona ni ne zvuči kao ljudsko biće više. Možda joj je ovo 5. album i 5. lice, ali ovo je još uvek isto sranje. Kakva kreativnost? Na to je dodala takođe da je Lavina, jel te prethodni album, probila led da ona pusti tu kreativu do kraja. Reč kreativa ne postoji, to nije reč. Mislim da, ok, who am I to talk, koristim anglicizme s vremena na vreme, izmišljam reči radi nekakve poente, ali ona koristi ovu reč kako bi bila pametnija, to jest kako bi ispala da je pametnija, kao što, na primjer, Relja koristi reč progresak, što je slivenica reči progres i napredak, dve reči koje u stvari znače istu stvar. Opet pokušava nekakvu iluziju dubine, višeslojnosti i značenja, gde ona ne postoji. Voditeljka kasnije govori kako je Lavina bila nešto drugačije od svega što smo slušali u tom trenutku u našoj muzici, što je bukvalno netačno. Ponovo, Trap i Afrobeats album. Trap radi svaka druga osoba kod nas i onda je njihova majka, a Amna je svoj stil definisala Afrobeatsom. Naravno, ima mnogo drugih izvođača koji također isto to rade, ali Amna je nekako najviše mainstream u tome. Ova revizija istorije koja bi se desila prošle godine je čist idiotizam. Nikakav ovo ne bi bio problem, jel te, da Nikolija, na primjer, kao Elena Kitić izbaci pesmu ili album, očigledno samo kako bi to bilo popularno i onda ode Blay ne radi ništa, zato što nije muzičar, niti izvođač, nego je samo nepo baby koje je to došlo da radi muziku. Ne, ona, pošto nema Eleninu harizmu, nema njen stil, ali, jel te, ajmo iskreno, nema ni njen izgled, mora da ide okolo i da se prikazuje kako je ona u stvari ponovo prepametna, preduboka, predrugačija, preslojevita umetnica. Kako su njene pesme o varanju dečka i o tome kako je ona bolja od svake njegove švalirke i kako je njoj najteže u životu u stvari, baš duboke i drugačije. Voditeljka onda pita Nikoliju da li je potrebno toliko eksperimentisati, to jest da li je pametno toliko eksperimentisati u muzici i o čemu vi jebeno pričate, kakvo eksperimentisanje? Ako ćemo da pričamo o eksperimentisanju u našoj muzici, naravno to neće biti u mainstreamu zato što eksperimentalna muzika gotovo po definiciji nikada neće biti u mainstreamu, ne može biti zato što je eksperimentalna, ali imamo neke umetnike koji se igraju sa muzikom, poput Gypsya, poput Luke Blacka, poput Jimenik, Tam. Evo, skoro Baby Motorola izbacila jedan vrlo zanimljiv album gde je pomešala rave kulturu sa nekom, u stvari, dubinom i dubokom porukom i pričom. Ima ljudi koji rade eksperimentalnu muziku, ali to nije Nikolija. Ovo su bile beleške sve do sada. Ajde da slušamo intervju zajedno. Pa da, mislim, uvek je to pitanje da li to play it safe ili raditi po svom. Da li ono to play it safe ili raditi po svom? I ona će, verujem, sada reći da će ona da radi po svom. Ali girl, ti sa svaki album, you play it safe! What the fuck? Ali kad je muzika u pitanju, kad je kreativa u pitanju, Kreativa! Oh my god! Sila je za mene apsolutno sloboda i hrabrost da budem ono što jesam i da... Evo opet, vraća se na to da ono što ona radi u muzici jeste ono što jeste, a to je ono što sam pričao u onom videu letos, gde ti lažeš publiku da je tvoja muzika ono što ti jesi, jer pokušavaš da izgradiš parasocijalne veze sa ljudima kako bi oni tebe branili i kako bi mislili da su oni tebi bliski zato što bliski, zato što slušaju tvoju muziku i misle da tebe poznaju, a opet vrlo dobro znamo da Nikolina muzika nije o njenom životu. Ona je riba koja je, mind you, evo ovako, dakle, iz ličnog iskustva i dakle iz priča sa ljudima koji zaista nju poznaju, svi kažu da je ona super žena, da je kao dobra osoba i tako dalje. I ja to verujem. Ali ona se tako ne predstavlja u svojoj muzici. Također, ona je u braku, ima decu, a njena svaka druga pesma je ti imaš ribu koja je mlađa od mene, a ja sam cool. Kao, šta tu ima lično? Mislim, kao, ako je pointa neki alter ego ili tako nešto, onda nemoj da pričaš da si to ti. Jer, kao, nema smisla, nije istina. Kanališem kroz muziku, spotove, umetnost, pokret i tako dalje. Ona bukvalno ovdje nije ništa rekla.
Moja sila znači da ja imam mogućnost da ja budem ja i da ja to pokažem kroz umetnost, pokret i pesme. To ništa ne znači. To nije sila, to je sloboda i imanje para da radiš te stvari. What the fuck? Pošto prethodnih, ovo je moje lično mišljenje, prosto, ali ja to stvarno mislim. Prethodnih... Ovo je moje lično mišljenje, ali ja to stvarno mislim. Znači, gde nalazite ove ljude? Naravno, treba dozirati zato što ne mogu uvek šire narodne mase da skapiraju i dosta te neke moje emocije koje sam pustila znaju da nalete. Čekaj, zašto, kako to? Kako šire narodne mase ne mogu da skapiraju njene emocije ako ona kroz sve svoje pesme gura svoje emocije i njoj je drago što ljudi shvataju njene emocije? Te dve stvari nemaju smisla zajedno. Načuli smo, jel te, da si i autor ovoga puta? Inferno je možda Čuli smo da si autor ovoga puta. Dakle, ona je uradila ona je kompozitor kao na toj pesmi. I biti kompozitor na nekoj pesmi, sad, na način na koji ja verujem da je ona to uradila, zašto kažem verujem, zato što ona ne svira nijedan instrument, je najlakši deo rađenja pesme. Zašto? Zato što za tekst ti moraš da sediš i da napišeš tekst da to ima smisla. Ako ćeš da budeš producent, moraš da sediš za kompjuterom satima i satima da to radiš. Ako si osoba koja kao smisli melodicu za nešto, to je bukvalno da dođeš i staneš kao, ljudi, meni je pala na pamet melodija, evo slušajte, na, i kao, wow, kompozitor. Desnu ruku dajem da se tako desilo, da je po tome ona kompozitor bila. Ali, da jel te ne pričamo samo o tome, koliko često ljudi kupuju samo autorska prava za pesme, u smislu da pišu da su oni bili kompozitori ili tekstopisci ili producenti čak na albumima ili na pesmama. Kažem, većinski sam radila melodije, bila sam u potpunom transu. Kao što rekoh, melodije. Jer to je za mene nešto novo i onda, mislim da... What do you mean? Imaš 30 i nešto godina i u muzici si već jedno 15 godina i ovo je prvi put, kao ovo je za tebe tek sad nešto novo da ti radiš melodiju neke pesme, da ti staneš pred mikrofon i otpevaš tekst koji je za tebe neko drugi napisao na način koji tebe pogađa i na koji način na koji ti želiš da izneseš tu melodiju. Ovo ubacujem tokom editovanja videa. Dakle, zar ona nije za prethodni album rekla da je ona radila na svemu na tom albumu do posljednjeg sloga i do posljednjeg zvuka? Kako je onda ovo prvi put da je ona radila na melodiji neke pesme? Pa možda zato što laže. Kako ljudi ovo brade? Evo, stvarno, znači, ajde. Pošto Marko Moreno uvek uradi i zove me na gotovo, ili mu ja dam neke smjernice. Marko Moreno uradi na gotovo i zove na gotovo kada je gotovo. Dakle, kako si ti onda imala kreativnost u tome ako on tebi već da gotov projekat? I onda sam sela pored njega, ne pišem tekstove, još uvek. I onako, bukvalno smo red po red zajedno skladali. Red po red. So the word is stih. Izašlo mi je dok sam pevala Noćas bih te zvala kao prvi put. I onda Đole bio fazonu, a šta za tebe znači prvi put? I onda sam stali kao na psihoterapiji 8 sati i tako se desio Inferno. Baš je onako... Ovo ću reći samo da, mislim, opet, da budem malo ciničan, ne verujem da se ovo desilo. Ovo je bukvalno reciklirana priča toga kako su Marine Tucaković i Ceca radile većinu Cecinih albuma, gde one krenu od jedne Cecine izjave, rečenice, priče i onda one kroz cijelo večer razgovaraju, razvijaju priču, osjećanja, Marina zapisuje stvari i onda dođe Ceci sa, tekstovima. Opet, moguće, sigurno se ovo desilo, da ne budem skroz ciničan, ali malo mi slično zvuči. Mnogo razgovaram i u svom okruženju sa ljudima koji toliko slušaju muziku, da su konačno ponovo došli u to neko vreme, u tu neku fazu kad zaista vole onu pravu iskonsku emociju koja dođe. Šta? O kojoj emociji ti pričaš u muzici, u Nikolinoj muzici ili u muzici većine našeg mainstreama? Kako možeš da odslušaš, to je da čuješ ovo, da ona kaže, imaš emociju, odslušaš Nikolin album i budeš kao, da, emocija. Mislim, postoji emocija u smislu onih najosnovnijih u samo nekim pesmama, kako bi se svi mogli povezati sa tim, ali opet, o kakvoj dubini i kompleksnosti mi pričamo ovde? Jel postoji neka koja je lična ispovest nekako, znaš, u tom kontekstu? Inferno, Berliner je pesma, mislim, na prvu mislim da mora onako dublje da se posluša ta pesma, na prvu možda čak i bude iritantna ljudima, pošto to je ona
To je ona Nikolija koja zna da odbija ljude, ali dugo nisam imala takav izraz na pesmi. Mislim da se čak ni generalno u pesmama nije pojavio dugo takav izraz. Ajde da čujemo, to jest nećemo da čujemo zato što neću da mi skinu za copyright, ali hajde da vidimo. Dakle, Inferno. Kaže, ti koštaš previše, ok, Dara Bubamara, ali vrediš svaki cent. Najlepši đavole, crnko pred svitanje. Živim da volim te, gori gde dodirneš, topi led. Ok, dakle, ovo bi trebalo da bude, jel te, Orelji, ako je to toliko, jel te, lična pesma. Kaže, a ja ti dajem se, moj predator si ja savršen plen, strašno. Zamisli da si u vezi sa nekim i kažeš ti si predator. No. A ja od starta vazduh, ti vatra, požar bez mene ne može. Zvoni telefon, ne zanima me ako nije tvoj glas, da daju mi večnost, ja pre bih sa tobom još jedan dan. Ovo je već neko rekao u nekoj drugoj pesmi. Ti si Inferno, pakao. Opet, praviš se pametan zato što govoriš reč Inferno. Pred cijelim bih svetom s tobom gola gorela, samo tebe sam do koske volela. Ok, a obožavam volela, dakle u prošlom vremenu. Dakle šta, ili govori da ne voli više Relju, ili da je ovo o nekome drugom, što znači da nije lična pesma o njoj, da nije tačna emocija, to jest da ponovo laže u muzici. Ali da vidimo pesmu Berliner. Berliner, to. Grey Goose, daj mi 2 guske, ovo je preglupo. Mrak, mrak, meduze na kolenima nek puze. Je ovo možda referenca na njenu neku stariju pesmu? Malo im dam, sve uzmem, ne pitam da li je vruće kada palim baklje. Svaka para prlja dušu, Bože daj mi zdravlje. Moje lude guči kučke vole da se dave, zato sipaj neka slave. Vrlo duboka pesma i baš je povezana sa njom, baš je dobra. Da. Na vrhu sa dna mein Liebe, ok, ne znam nemački, izvinite. Štikla bol me in sve stigne, takvi se nesreću 2 puta, samo nek nas Bog čuva od zla. Dakle, ne, ponovo laže, pesma uopšte nije duboka ni po čemu, pesma je generična i da, zvuči kao na starija Nikolija, što ponovo, kako to ima smisla ako si rekla da su pesme ovde sada zrelije i da također predstavljaju neku vrstu prikazivanja razvoja tebe. Dakle, laže. Pesma je onako, baš je tvrda i baš je muška bila nekako. Pesma je tvrda, znači muška. Hoćemo da uđemo o tome kako je ovo, naginje se ka seksizmu i o idejama muškog i ženskog. Konzervativna lutkica. Prelepo. Muška. Mislim, imaš kakvi muška, tekst da, dosta. to samo, muškarci su samo jaki, tako je. Pesma sam rekla, ću ovo da repujem, pevam. I sad kao si, pa kako, šta? Ja sam bila u fazonu, pa čekaj, kako reperi mogu da kažu to i to u pesmama, što ja to ne mogu da kažem. Debra, niko ne kaže da ti ne možeš to da radiš. Već imamo repere koji rade ove stvari. Mimi Mercedes kao možda najbolji primer. I znam da je ona sada persona non grata i jel te sa dobrim razlogom, ali Karleuša na pesmi Carly Beach je bukvalno uradila sve što je, to jest sve što naši reperi rade, dakle i vulgarni su i agresivni i sve ostalo i ljudi su nju pojeli, jer jel te, uradila je nešto što žene kod nas ne rade, ali ona nije srala kako je ona drugačija i kako je ta pesma muška. Što jel te ovdje Nikolija mora da radi da sere, zato što moramo da ispadnemo najpametniji. I najbolji u svemu, i revolucionarni, a u stvari sve vreme smo samo konzervativni i držimo se onog starog. Što, mind you, u teoriji nema ničega loše u tome da budeš konzervativan, mislim kao neka svako veruje u šta hoće, ali ako ćeš već da se praviš da si eksperimentalan, u isto vrijeme ne možeš da kažeš da si konzervativan, to jest da držiš do konzervativnih ideala. Ušla i u dahu je uradila. To mi se nikad u životu nije desilo. Da u dahu otpevam celu pesmu i u dahu je otpevala celu pesmu. Dakle, ponovo, kao što rekoh, ne bih da puštam sad ovdje zato što mogu da skinu zbog korišćenja te pesme, ali odslušajte pesmu. Čućete da ne samo da nije urađen u jednom dahu, nego da je ispresjecano na nekoliko mjesta, pogotovo prije refrena, i da određeni stihovi se preklapaju tako da je bukvalno nemoguće da je ona to uradila u jednom dahu. Mislim da su svi tekstovi ozbiljni na ovom albumu. I just wanna fuck you, kurvo slušaj novu traku, opet čaramo po staklu ove linije ko Wagyu, okej. Okay. Znam da kod nas postoje ti stereotipi šta treba se radi u 20. u 30. Oni sad se mešaju sad ima i pravilo šta treba. Malo nam je šta mi žene treba da radimo sa 20. Opa! Znači, pozivamo se na feminizam, koji smo, znači, malo pre prekršili kada smo rekli da je tvrda pesma muška pesma i da je ona revolucionarka zato što je uradila onu pesmu Berliner. A sada je ona kao, eto što oni govore da mi žene moramo da radimo, ja to ne radim.
Debra, ovdje je više u pitanju klasna razlika, to je tipu ti si bogatašica, za tebe ne važe ista pravila kao za žene u srednjoj ili nižoj klasi, tako da umukni. 30 kad treba da se udamo, kad treba da rodimo decu, kad treba da... Mislim, apsolutno da, postoje ova pravila za žene, ali ona ovo sada koristi ponovo kako bi uhvatila simpatije ljudi. Samo znam da ću pratiti sebe, a ne komentare i šta tamo neki ljudi imaju za kodekse i za moralne vrednosti koje ne misle da treba da budu. Prošle godine na albumu Lavina, jedna od pesama koje su najbolje prihvaćene kao po pitanju kvaliteta i zrelosti jeste bila sama pesma Lavina. I šta ona sada dođe radi? Radi Afrobeats pesmu, što je bila pesma Lavina. Dakle, da, ti apsolutno slušaš komentare i gledaš ono što je popularno. Što opet, nema ništa loše sa tim kada kao iskren si po tome da to radiš, ali jel te... Ako se praviš da ti to ne radiš, to je druga stvar. I znate šta je najgore? Ja bih stvarno voleo da mogu da uradim intervju sa Nikolijom ili da bukvalno sednem na pola sata da pričam sa njom o njenoj muzici i da budem kao ona nešto da kaže, da budem kao ok, ali to nema smisla, zašto ne da je napadam ili tako nešto, nego da samo kao ona stane ispred nekoga. Ne moram to da budem ja, bukvalno to možemo da je bilo ko ima trunku kritičkog mišljenja i ko nije plaćen da joj, jel te, duva, kako mi to kažemo? Mislim da joj se uvlači u suštini. Htio sam da prevedem frazu sa engleskog, nebitno. Jer svi ovi voditelji samo, uvlače joj se manje više. U ovom trenutku kao this is me i to ćete dobiti i mislim da jedino tako nešto može da proći. Ne, u ovom trenutku this is not you, nego this is popular. Da, ali folk definitivno nije bila neka od njih, a ovo što ima nekad u mom, thriller koji ja imam ili... Koji thriller ti imaš? To što ti puca glas i ne umeš da održiš to nije thriller. To što ti ubacuju autotune kako bi zvučalo kao da imaš nekakav vibrato na kraju stihova, nije thriller. Super je pesma, hit se super, ali ne bi mi prošlo. Zašto karakterišemo pesmu po tome da li su hit ili nisu? Kao ne možemo da pričamo o umetnosti, a da na taj način karakterišemo pesme. Da, pa sve vreme ja radim, ali ovakvi projekti kao što su... Izvini, ali ako je ceo tvoj rad na nekoj pesmi da ti dođeš u studio gde ti je neko već napravio i matricu preko koje ćeš da pevaš i napisan ti je tekst i rečeno ti je kakva će biti melodija, ti ćeš završiti pesmu za manje od sat vremena. Kao možeš je za pola sata snimiti. Možeš i za manje zato što ti kao glas prerade toliko da ti ni ne moraš da se trudiš da pevaš kako treba, niti da zvučiš dobro, što čak i nakon prerade ona često ne zvuči dobro. Kakav ti rad radiš? Ona bi mogla u 7 dana, kao ona sa svojim radom, mogla bi za 7 dana da završi jedan album. Naravno, to što će ovi drugi njeni saradnici da u stvari neko duže vreme rade na pesmama, to je druga stvar. I ja verujem da će ona s vremena na vreme doći u studiju i biti kao, ovo mi sviđa, ovo je baš dobro, baš mi je super. Ali ne, to nije rad. to nije rad. Šta si sačuvala i misliš da je stvarno bilo najvrednije i ipak ti je drago što si to sačuvala? Harizma i sloboda. Harizma? Where is the charisma? Is charisma in the room with us? Šta sam uradila, kako je život krenuo i kako je strast proradila sama iz potpuno neke treće perspektive koja nema veze sa mojom mamom. Eto. Ali ovo nije tačno. Manje više, kao kroz priču. Ona je imala onu jednu pesmu u Grčkoj koja je zvučala strašno i onda je Severina odbila da uradi pesmu sa Anom Nikolić od $1 milion i onda je Nikolija uskočila na tu pesmu kao last resort zato što je ona radila sa Atelje Tragom. Kakva strast, šta god, kao girl, ti si tu upala zato što si bila na pravo mestu u pravo vreme. Nepo baby, veze, ponovo snašla si se zato što si imala te veze zbog majke prethodno. Ja ne iznosim svoj privatni život u javnost, tu baš se trudim. Osim kada platimo za paparacu lov da nas snimaju kako smo dobri roditelji, okej. Inače, ona je ovdje došla da priča o svom albumu i o muzici, tako to, i jedno 5 minuta su pričale o studiranju, pa onda o novinarima, sad pričaju o tome kako je ona odlična majka
to je opet onaj moment kao, evo sve negativne stvari koje ljudi pričaju o tebi, ajde da opovrgnemo to kako bismo te prikazali u najboljem svetlu. Jer mislim da smo mi žene onako baš što si rekla malo pre od 1.000.001 očekivanja i svega zaboraviš da budeš onako nežna i treba stalno si nešto hrabra, jaka i za sebe i za druge, pa nije to uvek lako. Dopada mi se opet sa druge strane što držiš u muzici imperativ te jake i moćne žene. Što... Oh my god, kako... Ali malo pre si pričala kako onda kao ona kao žena ne mora da bude moćna i jaka i da to nije nešto što bi moralo da bude kao nije mandatorno dobra stvar, nego je samo kao izbor žene da bude takva. Zašto je to onda... Jedno ne isključuje drugo, to što sam ja majka i što sam najbolja majka na svetu, ne isključuje to da mogu da budem i reperka. Niko ne kaže da ti ne možeš da budeš i jedno i drugo, ali ako ti sebe kroz muziku predstavljaš na jedan način, a kažeš za sebe da si u privatnom životu drugačija, dakle da nisi takva kakvom se predstavljaš u muzici, ali onda u isto vrijeme kažeš da ti sebe na najbolji način, kao pravu sebe stavljaš u svoju muziku, valjda vidiš da to dvoje ne može da ide zajedno i da nema smisla. Ja da sam htjela da pevam dečju muziku, ja bih pevala. Joj, ne do Bog. Ili bih mogla da pevam u crkvenom horu, mislim šta god, ali bliže sam i dečjoj muzici i crkvenom horu. Obožavam ovo kao, ajde da govorim o tome kako sam ja dobra majka, ali također kako sam i hrišćanka, jer jel te, religijska trauma kod nas u Srbiji i taj podsvesni način da kao kada čujemo da je bilo ko religiozan ili da radi bilo šta što je iole religiozno ili što poštuje pravoslavlje ili kako god, uvijek će u takvim ljudima zbog te, jel te, religijske traume probuditi nešto da budemo kao da, ta osoba je dobra. A kao, opet, ako si ti zaista toliko religiozna, 90% stvari o kojima pevaš po znacima navoda, u svojim pesmama, ne bi to radila da zaista veruješ u ono što kao kažeš da veruješ. Ali opet to je malo dublja priča o licemerju naših ljudi, religioznih ljudi, vernika i tako dalje, ali... A da, uradio sam taj video. Opet moram ja da se ubacim tokom meditovanja. Ako je ona rekla da je ona bliskija dečjoj i crkvenoj muzici u svom privatnom životu, a onda u isto vrijeme kaže da ona muzika koju ona radi jeste ona zaista, kako te dve stvari imaju smisla, jer ja zaista ne bih rekao da ona ima i jednu pesmu koja može da se okarakteriše kao da je dečija pesma ili da je crkvena pesma, pravoslavna pesma, kako god. A i također, zar ona prošle godine nije rekla da ona svojoj deci ne pušta svoju muziku? Dakle, čekaj, da li si ti bliskija dečijoj muzici i hrišćanstvu ili bliskija onome što radiš? Ili sve to zajedno, jer ti možeš da budeš sve to zajedno, iako je sve to kontradiktorno? Molim? Tako da to su vaše guilty pleasure otprilike. I sad ove tvoje informacije koje mi plasiraš, vrlo interesantno kod vas. Da. Ovo sam rekla iz razloga što... Opet, to je taj moment kao, ajde se pravimo da su oni savršen par koji vode miran život. Mislim, možda i jesu, girl, otkud ja znam. Ali opet, kada čuješ priče o njima, od ljudi koji se kreću u njihovom okruženju, ili kada vidiš kako se ponašaju kada se kamere ugase, ili čak nekad kada su kamere upaljene, pa onda se to iseče iz emisija. I'm not gonna say anything. Malo je teško poverovati u sve to. Nekako čovjek se osjeća, žene se osjećaju dosta onako, digne i moral. To mi je strava, da. To mi je baš strava i mislim da toga ima baš dosta na ovom albumu. Mislim, pored... Da, pogotovo žene iz Made in Balkana ili IDJ-a koje ne mogu da izbacuju neku svoju muzikicu, neke stvari koje oni žele da rade. Baš pomažete ženama, baš ih ohrabrujete da rade šta žele. Sad ja pustim i čak on i njegovi drugari, Berliner, kao ali nisu potpuno moje drugarice, koje su sve 30+, koje su sve na izuzetno jakim pozicijama u svojoj karijeri, firmama i tako dalje. Da ulazim u detalje. Znači, samo ljudi koji su uspešni, koji su bogati i viša klasa, samo oni razumeju njenu muziku. A ako to nije slučaj, onda nisi zreo, nisi uspešan i tako dalje. Odlepile na to. Shut the fuck up. Mora da se prilagodi. Da bi bilo... Ne kupujemo pesme tako, idemo sad i kupujemo pesme. Mora da se rade pesme za nas.
Jel ti se dešavalo nekada? Obožavam što je rekla, moraju da se rade pesme za nas, a ne mi moramo da radimo na pesmama. Sebi pa i drugima, ali nije mi prvi put. Hteo dok reći. Da pomeram granice, da objašnjavam kako moja i naša moderna muzika i tekako može. Wow, kako je ona cool, ona pomera granice i objašnjava kakva muzika može da bude. Alo, jadni mi sa ovakvim, kako bismo je nazvali, u stvari prorokom muzike ili šta god. Neko mora, evo ja ću. Da. Ponovo, veliki broj ljudi radi razne žanrove sa uživo bendom. Tako da, eto, ali baš kad si krenula da nastupaš sa bendom su se pojavili. Relja, iskreno moram kažem, Relja je to radio prošle godine na Red Bullu, na Soundclashu. Imam ljude koji su bili na Soundclashu, rekli su da je Relja bio jeziv uživo. Tako da od njega sam da kažem, prepistala malo. Tako da bio je prvi. I'm gonna give him that. Relja je bio prvi koji je sa uživo bendom izvodio rap muziku. Zapišite to. Stigli smo do kraja, napolju je oluja, moram da idem da unosim veš. Ajde, čao, odjavi video, Rudi, posle, čao. Nema ništa loše u tome da se slušaju Nikoline pesme, naravno, ali zaista ispadaš debil ako se praviš da tu ima bilo čega više od pokušaja održavanja netalentovane osobe u oku javnosti zarad nekog ego tripa i dokazivanja da ona ne mora da bude u senci svoje majke. Vidimo se sljedeće nedelje ili za 2 nedelje kad izbacim video o Euroviziji.